princeza. Tetke. Tako nastavljamo dalje. Jel se čujemo za drugari? Odlično. Vole bih da vidim Sanju Grujić. Dobro jutro, Darko. Dobro jutro, Sanja. Mislila si da ćeš me se rešiti ovog jutra? Ove noći? Kako si pogodila? Međutim. Sanja, Sanja, samo probleme neke stvaraš. Pa nemam trenutno problema. Da, sigurno? Da, koliko znam. E, pa mnogo toga ne znaš, draga moja. I bolje, nekad je bolje ne znati. Šalim se, ajde da pričamo o onome što se dešavalo između tebe i Marka, pa juče, prekjuče, kad već. Taman sam vas nekako u sredu pohvalio i tako ste delovali slatko i skladno i konačno neko vreme, uslovno rečeno, da je prošlo bez trzavica i svađa. A onda ponovo dolazimo do svađe. Izgleda da je taj tvoj duhovni preobražaj koji si najavila, pa nije bio baš učinkovit na duže staze. Pa jeste, Darko. Ja sam mislila da ćeš me pohvaliti što ja nisam ovaj put ni vređala, ni psovala, ni ništa. E, jesi, da. Ovaj put si stvarno bila u ovoj poslednjoj svađi. Držala sam se Matorinog saveta da kada ja uvredim nekog, da ta uvreda zapravo ostaje meni, jer meni bude teško, ja ne mogu da zaspim. Mene grize savest, ovako Marko je malo afektivan dečko, šta kaže u besu. Normalno da mene to pogodi, ali kad prespavam bude bolje, shvatimo da nemamo nikakav problem. Mislim da si imao priliku da ispratiš. I posle par sati da smo popričali u ekonomskom dvorištu, sasvim normalno. I mislim da smo na dobrom putu, stvarno, i kad imamo neke nesuglasice, da to rešimo kako treba. Samo bi bilo bolje da ne dođe uopšte do tog nekog dranja i vređanja, nego da odmah krenemo normalno da pričamo ili da prvo zaćutimo, pa tek onda da rešavamo, ako nam je tako lakše. Ja vidim napredak u vezi, stvarno. Dobro, ova svađa poslednja koju ste imali znatno se razlikuje u odnosu na pređašnje. I to, da tako kažem, na bolje. Mislim, bolje ste se svađali, koliko god ovo suludo nekako i sumano to zvučalo. Ali opet u toj svađi ste izrekli, odnosno moram da budem iskren, on je tebi izrekao neke stvari koje su onako, koje nisu na mestu i koje se vrlo mogu tumačiti ovako ili onako. S tim u vezi mene interesuje kako se osjećaš kada ti dečko kaže da si kadruša i da si prošle godine polno opštila sa carem samo da bi bila bitna. To ti je bila navodno glavna zamisao, ali pored toga nisi bila bitna pa te šutno. Darko, normalno da mi ne prija, ali tome ne bih pridavala sada mnogo značaja. Rekao šta je rekao. Neću da čitam stare novine, ne zanima me. Mislim da to nije Markovo mišljenje. Da, ali to nisu stare novine, nekako ne vraćamo se na svađu koja je bila pre mesec dana, nego juče, prekjuče, znaš, vrlo je onako sveže. Da, ali ja neću da se vraćam na taj odnos i da to komentarišem, to su mi stare novine. Ako se ti ne vraćaš na to, i ja te razumem izbog čega i hoćeš da, kao što i uvek kažeš, da se fokusiraš na budućnost i da gradiš tvoj Markov odnos, što je negde zdrav rezon i zdravo razmišljanje s tvoje strane. Zbog čega se onda Marko, pa najčešće u tim svađama, konstantno vraća na tu jednu te istu stvar? Mislim, pitaću i njega, naravno, ali... Ne znam, Darko, to moraš pitati njega stvar. Takođe, tada si mu rekla, mislim, sad opet pričamo o istoj temi, rekla si Marku da te predstavlja kao kurvu i neiskrenu, na što je on rekao, pa kako se, kaže, ja baratam samo činjenicama i kako se zove kada nekog izvaja na noć i šutneš. Ja sam rekao, zove se Sanje. Sanje, kao, e pa, eto i negde... Znaš kako se, to je ispalo jako ružno, zato što se zaključuje iz tih njegovih konkretno rečenica da, čim pita, pa kako se zove kada te neko na veče šutete, da zapravo on misli da se to radi devojkama koje su, da ne kažem sad šta, razumeš? I onda nekako se tumači da on ima tako mišljenje o tebi. E onda moje pitanje za njega, naravno, što si onda sa devojkom, koja je to sebi dozvolila, ako ti to toliko smeta, ti si sad uzao za nju pod ruku i devojka ti je, a pritom vraćaš se na tu neku stvar koja ti smeta i smatraš da je to nemoralno. Govorit ću ti ja odmah sa njom, zato što je sve suprotno od toga, a to sam rekao
To što sam se vratio posljednji put sad na to, to je bilo i zato što su bile juče neka pitanja, kako se zove to, pitanja gledalaca i to, pa Sanju je pogodilo to što gledalci ne vide napredak u našoj vezi i ne vide da ovih 10 dana nismo imali ni jednu svađu. Ali vi stvarno mislite da se to ne vidi? Ili sve merite koje pitanje dobio kako... Znaš kako, zato što ovih 10 dana baš smo pričali mnogo lepih stvari, smo izrekli jedno drugom i jednostavno nije stiglo tako pitanje, ni jedno što se tiče tih lepih stvari. Ali zar ne bi trebalo budete srećni što vam nije stiglo ni jedno pitanje? Ne, pa samo da ti to objasnim. Ne, nije to. Sad čekaj. Pa sam pohvalila Filipa kako predstavlja njegov i Aleksandrin odnos. Zbog toga smo došli na temu njega. Da, zbog toga, ali hoću da ti kažem što sam rekao Kadruša i to što je spomenuo malo pre. Kad su se završila ta pitanja i to, Sanja je došla sa nekom tamo frkom, nebitno nešto. I onda sam ja mislio da onda zbog toga, zbog te frke, da ona to proizvede, zato što nije dobila neko pitanje. I onda zbog toga sam ja mislio da ona Kadruša. Sanja je devojka koja je prošle godine nije imala ni jedan klip, niti bilo šta, niti je vapila za tim klipovima i time. Ja sam to pogrešno protumačio, pa sam zbog toga rekao Kadruša i to da je imala s Filipom. Opet se vratio na to. Bez veze se vraćam na tu stvar. Više sam ja puta ponovio tu stvar nego ovi za drugari ovdje i moram to da izbacim, da pričam više. Zato što mi to stvarno ne smeta. Ja ovdje već koliko, on je 2-3 mjeseca već ovdje. Kako da ti verujemo da ti to ne smeta? Prvo, Filip je taj koji ni u jednom trenutku vama ni na najmanji mogući način nije pravio neku tenziju, niti se uplitao, pogotovo prema tebi, Marko. Baš to onako, što se kaže, ispoštovo u fulu. S druge strane, ti si taj koji stalno tu istu stvar navodi Sanji. Nije on stvarno nama niti pravio tenziju, niti možda nam pravio tenziju, niti on nama problem u našem odnosu bilo kakav. Nego jednostavno, ja to ranije kad sam spominjao sam to, već sam objašnjavao to. Znači, nešto sam ja tu poredio, što je ona meni nešto ovdje stavljala da ja radim i to, pa sam ja onda poredio to što je ona radila prošle godine i ispadalo je kao da ja to njoj stalno prebacujem i da mi to smeta. To je prvo što ću ti odgovoriti, a drugo što ću ti odgovoriti, rekao sam ti šta mislim za ovo Kadruša i za to, zbog toga sam rekao zato što sam mislio da Sanji smeta to zato što nije dobila pitanje i to zapravo je pogodilo zato što nije dobila nijedno lepo pitanje, a odnos nam je savršen ovih 10 dana. Ne, konkretno si spomenuo Filipa zato što sam ja rekla da li ti umeš nekada da pohvališ kao što je on pohvalio danas na pitanjima gledalaca Aleksandru i njihov odnos i kada je tapšao ceo sto. Zanimalo me zašto nekad za stolom se ne izražava onako kako se izražava kada smo mi sami. Zašto ne pokaže pred svima. Dobro, tebi kao devojci vratno i prija, mislim. Ako ti znaš njegov više tebi, pa prija ti da te pohvali pred svima i nekako da... Pa da, ali sam se ja fokusirao bio na objašnjavanje svađa naših. Nikad nisam imao mogućnost, baš zbog tih pitanja ti pričam. Nije mi stiglo nikad pitanje neko lepo gde ja mogu nju da pohvali, nego sam se uvijek bazirao na objašnjavanje oko naših svađa, kako mi je žao, šta sam mislio, kao što si mi sad pitao da li mi smeta, razumeš što hoću ti kažem? Da, i onda je Marko na malo ishitreniji način odreagovao i to ga je nekako pogodilo ili je protumačio kao neku moju lošu nameru, a kasnije kada je razmislio i kada je bio malo sam sa sobom bez mene, onda sam dobila ovakav odgovor koji mi se sviđao i koji smo trebali da imamo isto pitanje, isti odgovor tog trenutka kada se to dešavalo, a ne da dođe do nekih raspravka i svađi, pa tek onda kasnije da dođemo na ono što ja želim da čujem i na ono što on želeo da čuje od mene. Da li, Marko, stojiš pri tom mišljenju ili si to rekao u svađi afektu da Sanja s tobom igra samo reality, da si ti njoj potreban zarad realitija i da te ona iskorišćava eto u realityju da bi imala neku priču ili šta već? Ma kakvi, nisam ja se nešćem da sam joj to rekao, to si ti meni ponovila možda, pa je sad to izvučeno iz konteksta da sam ja tebi rekao. Nisam ja to njoj rekao, ne trebam ja njoj za reality. Ona prošle godine devojka je bila sama 10 mjeseci u realitiju, mislim, to je nebuloza da ja njoj kažem takvu neku stvar. Ali rekao si ljudi, ja vam pitanje postavljam, to je tako što gledam zadrugu, gledam vaše klipove i onda smislim pitanje. Da, jeste. Ja sinoć kada sam ga pitala da li to stvarno misli, evo isto to što si mi ti rekao, on kaže ti si to načula ili nisi dobro razumela šta sam htio da ti kažem, ja sam razumela isto što i ti. Tako da verovatno je to rekao u afektu pa se zato nije sećao ni sinoć jer i meni je rekao isto ovo sada što i tebi. Da se ne seća i da ne veruje da mi je to rekao. Ne znam, ja izgleda u tim svađama i šta pričam. Ja se ne sećam, to sam ti rekao, majke mi moja.
Što bi ja tebi trebao za realiti 10 mjeseci svila prošle godine sama? Ne verujem da bi ti to rekao. Ne zanima me da li ti trebam za realiti ili ti ne trebam za realiti. Mene to nije ni pogodila ta rečenica u tom smislu jer ja znam kako funkcionišem i šta, nego me je pogodilo to što sam pomislila da on sumnja jednog trenutka u moje emocije i u moje osjećanja. I mislim da sam mu i takako pokazala da imam stvarno prema njemu osjećanje i vrlo jaka. Čim su nam i svađe tako burne i normalni dani kako nam funkcionišu lepo i što prelazim preko nekih stvari preko kojih ne bih prelazila i što ja imam neke reakcije koje su vrlo ružne, koje ne bih imala prema nekom da mi nije stalo, što reagujem u afektu. Ali sam malo realno da pričamo. Kažem, mene je to pogodilo me, jer sam ja to doživjela kao da sumnja u moje emocije i to, a da li igram reality ili ne igram, nemam ja potrebu da se pravdam nikome, imam pravo ovdje da se ponašam kako god želim i da svoje učešće, da moje učešće bude onako kako ja želim. Da li ću biti iskrena s ljudima, neiskrena, da li ću pričati ono što mislim ili ne mislim, da li ću se nekom lažno smijati ili neću, ali u čemu znam da sam iskrena, to je u odnosu sa njima. Prema ostalima nemam uopšte namjeru. Mogu biti iskrena i ne moram. To je moje pravo. Došla sam ovdje da se pokažem kako god ja poželim i ovdje sam možda i da izazovem nešto veštačko i da predstavim i nešto stvarno jer želim da budem viđena i zapažena. Zašto bih gubila vreme i sedela ovdje kao fikus, što bi rekla Zorica. To je neko moje mišljenje. Ako sam došla, želim onda da iskoristim svaki trenutak i mogu da igram reality, ako će se to tako zvati, mogu da glumim, mogu bilo šta, ali mi je važno da Marko zna da u odnosu sa njim ne glumim apsolutno ništa i da sam u svakom trenutku prema njemu možda i više nego iskrena. Svakako, to sve što sam... Da ni ne razmišljam šta ću kada mu kažem, da možda da to izreknem neke uvrede koje, da promislim dobro, nikada ne bih izgovorila, da i emocije od toga volim te 300 puta na dan, do tog buđenja, do ne znam, svih stvari koje radim za njega i koje on radi za mene, da igram se na bilo koji način sa njim, to bih imala suzdržano i pokazivala bih samo lepo, ne bih imala i te ružne stvari i te... I suza, toliko i histerije, i bez obrazluka i svega pomešano. Svakako, to što se meni izgovorio proisteklo je samo iz toga što sam loše protumačio to njeno loše raspoloženje nakon pitanja gledalaca gde mi je došla sa tom frpom. Jel prihvataš odgovornost da si u toj svađi konkretno bio ti taj koji je uprsko stvar i koji je preterao? Pa da, loše sam protumačio to njeno raspoloženje loše posle pitanja. Zato što svim prethodnim, u većini vaših svađa, pa i Sanja je negdje bila verovatno kivna i na sve nas zbog toga, nekako smo uvek nju stavljali na stup srama i više optuživali za te stvari, dok znaš i sam da su mahom za drugari tebe hvalili. Marko, zlatan dečko, ispravan, Sanja pravi od njega, ne znam nija šta, ona prva nešto uradi, pa onda i on poludi, ali sada ne mogu stvarno grešim u dušu i Sanja tu pravu kada kaže ovaj put, na iznenađenje mnogih, Sanja spuštala loptu u svađi, stvarno nije pokazala one loše stvari koje je pokazivala ranije u tim svađama. Da, da. Ne, nemam ja problem s tim da kažem. Ja kad sam kriv u svađi, ja kažem da sam kriv. U ovoj svađi može da se kaže slobodno da sam ja više kriv, zato što sam loše protumačio to loše raspoloženje njeno nakon pitanja i to je to. Zbog toga i došlo do tih svađa, zbog toga i došlo do toga da sam ja njoj, to jest te svađe i zbog toga i došlo te stvari koje sam mi bio rekao što sam se vratio opet na to. Darko, i da ti kažem, od kada tako pokušavamo normalno da funkcionišemo i da se uskladimo, ja osjećam manji pritisak nego ono kad sam bila pod nekom tenzijom i stalno tražila neku sitnicu i neku zamerku. Nekako se osjećam opušteno i u vremenu koje provodim s Markom i kada pričam sa ostalim ljudima i pozitivnija sam. Pa dobro, ako vam je zdrav odnos, ako nemate suštinske neke probleme, onda nećeš imati ni pritisak sa strane i od drugih ljudi. I radujem se pitanjima gledalaca i klipovima, evo i sada novinarima, zato što ću čuti nešto o nekim drugim temama. Nekako sam rasterećena. I mislim da mi je... Pa, mislim da je bolje možda da tako sam društvo, što su te stvari, ako se već morale ružne da se dešavaju, što se dešavaju tako na početku, ja se stvarno nadam da se više neće ponavljati. Čak i ako bude nekih neprijatnih situacija, ja ću gledati da tad onako mućem glavom, da se ohladim i da se sklonim gde god, jer znam da će Marka taj afekat i taj bes proći u kratkom vremenskom roku. A mislim, ja kad mu ne budem davala povoda da protumači bilo koju moju rečenicu dvosmisleno, da neće ni on imati takve reakcije. Da. Slažem se s tom. Šta da vam kažem, pamet u glavu i budite pametni i srećno. Jel imate pašteta, samo to da vas pitam? Pojeli smo. Pojeli ste, dobro, ne kupujte više. Ne kupujte. I hvala bih da vidim Marka DNK.